Pa ne možete vi na silu nama da menjate pregovarački okvir sad. Mi imamo jasan pregovarački okvir. Koji je pregovaran i koji je ustanovljen i koji je uspostavljen. Ne može sad Kurti je poželeo da nam menja pregovarački okvir pa da se to postavi kao uslov. Čuje, on će prizna Srbiju. Da nije smešno, prosto bilo bi tužno. Ovako čovjek mora da se makar osmehne. Strašno nam je potrebno njegovo priznanje. Ne priznaje nas niko u svetu, pa da nas on prizna. Ali ne mogu oni da menjaju sada taj pregovarački okvir za Srbiju. Međutim, postoji jedno pitanje. Nama 10 godina kažu ne treba nam novi kipar u Evropi. Zato morate da rešite probleme sa Prištinom. A sad vidite da mogu da dobiju i više nego kipar. I 3, 4, 6 kipa. 3 kipra, 4 kipra. Ne znam ni kako ide. Kako bih u množini to izgovorio da ne pogrešim. Ali to vam govori da je politika uvek bila dominantna i presudna. Ali to je valjda nešto što smo znali. Viktor Orban, naš prijatelj, je izneo podatke po kojima je pokazao da su Srbija i Crna Gora u ekonomskom smislu mnogo spremni za Evropsku uniju nego mnoge zemlje koje su primane u Evropsku uniju 2004. i 2007. i tako dalje.